Znamo samo to da je softver skoro pa završen i da će ta platforma u budućnosti trebati da arhiv, da budem, ajde kažemo jasniji, prebaci u taj digitalni svet. Odnosno da će potencijalni istraživač iz budućnosti moći da barata arhivskom građom maltene od kuće iz svoje neke radne sobe, kao i svi ostali korisnici. I da bi arhiv zaživeo, jedan od preduslova je digitalizacija postojeće arhivske građe, znači one koje je u papiru, i inkorporacija one građe koje će se tek stvarati, a koje više neće biti izvorno u papiru, već će biti izvorno digitalno. Tako da je zamisao da za par decenija zapravo imamo sve na mreži, odnosno bazama podataka koje će biti operativne i funkcionalne, da sa njima mogu da se koriste maltene ljudi kao fizička lica, svi oni koji potrebuju tu građu, i mi kao oni koji tu građu kontrolišemo, čuvamo, sređujemo, pakujemo u arhivske fondove i sve ostalo. I to je jedna ambiciozna priča koja će dugoročno doneti verovatno dosta benefita, ali ima i, ajde tako kažemo, onu stranu koja malo zabrinjava, s obzirom da smo svedoci stalnih nekih hakerskih napada, obaranja sistema, kontrole nedozvoljene tih baza podataka. To je nešto što je onako izazov, jer ipak arhiv je mesto gde se čuva celokupno kolektivno sećanje, da kažemo istorija jednog lokala ovde kod nas, ali ako gledamo na nivou države, to je istorija čitave nacije. Tako da nije baš zgodno ako se kasnije dođe u problem da neko zloupotrebi tu bazu podataka ili da je na jedan klik neovlašćenim upadom u sistem obriše sve to. Tako da se sada tu još uvek razmatra mogućnost da se nešto što je zaista bitno i dalje produkuje u papiru, odnosno da se barem na neki način čuva i papirni i digitalni oblik, pa ćemo videti kako će to na kraju da funkcioniše, ali je definitivna namera ove države da prosto uđe u taj novi način funkcionisanja koji podrazumeva digitalizaciju celokupnog javnog sektora, pa i digitalizaciju arhivske delatnosti.